Sljedećoj pesmi ne mogu već 2 godine da dam naslov. Sa 17 mi nisu smetali mraz i magla, kasni sad i sve zabrane, ni visoke komšijske ograde. Nije mi bio stran, ni dosadan korak po beskrajnim stazama bivših generacija zarad nekih viših, lepših ciljeva. Ja sam čekao tamo gdje čekaju nevešti, učio ono što uče naivni, voleo kako vole najhrabriji. Ja sam nekad bio svih svojih 17 i nisam imao mnogo toga o bilo čemu znati, samo sam imao dušu i srcem tebe voleti. Nisam znao za strah i života granice, samo sam te noći hteo ostati i golim dlanovima zamrznuti tren. Mislio sam, ako se dovoljno podignem na prste, mogu ti padalicu uhvatiti i položiti ti je u kosu i u tom zagrljaju sjaju večno sa tobom trajati. Ja sam ti bio inje što se na bledo lice hvatalo i mrak sam bio u magli što je sjaj u tebi video. I sva čuda sveta sam znao biti sa svojih 17. Dok sam lio poslednje kapi duše u prvi poljubac, želeo sam da ne prestaneš, da ostane kako je, da večno na mrazu u kosi tvojoj grejem svoje promrzle ruke. Poželeo sam da stojimo beskrajno dugo i da odmah znaš da u životu dalje ništa više od tog trena neće biti vrednije. Te noći po istoj ovoj magli zimi ostavio sam dečaka na centru da te čeka i otišao sa tobom negde u noć. 15 godina je prošlo od večeri kada sam mu rekao da sačeka, da bude strpljiv i čuva uspomene, da zamrzne tren i osluškuje u mraku tvoje korake. Rekao sam mu da ćeš se vratiti kao nevesta i da ćeš sijati zelenih očiju i bledih obraza i da ćeš još pomalo biti ona stara srednjoškolka. On sa svojih 15, ja sa svojih 17, zajedno ispisujemo kapima duše da sve ostane, da olovka zamrzne, da tren traje, da bar u pesmi bude kao pre. Hvala, Sveto. Hvala.